Ruski imperator Nikolaj II. Aleksandrović Romanov žrtvovao je svoj život, život svoje porodice, svoju krunu i carstvo zbog Srbije. On zato i danas, 100 godina od njegove mučeničke smrti, živi u srcima svih Srba i živeće večno, jer su ga njegova dela i stradanje učinili večnim. Obećao je da nikada neće napustiti Srbiju, da je neće ostaviti samu, a mogao je. Ruski imperator Nikolaj II. Uputio je ultimatum saveznicima da pošalju brodove po srpsku vojsku, posle njenog povlačenja preko Albanije ka Grčkoj u Prvom svetskom ratu. Naši iscrpljeni i promrzli vojnici su stizali na Jadransku obalu. Zapadni saveznici su smatrali da nema svrhe slati po njih brodove i provoziti na sigurno ljude koji su već mrtvi. Svi su mislili tako, ali ruski car nije mislio tako. Većina nas koji danas stojimo ovde ne bismo ni bili rođeni da sveti car Nikolaj II. Tada nije spasao naše dede sigurne smrti. Ruski imperator Nikolaj II. Aleksandrović Romanov govorio je: "Nećete mi zameriti, gospodo, što sam pre svega Rus i što su mi najbliži interesi Rusije, ali vas uveravam da sam odmah posle toga Srbin i da su mi najbliži interesi srpskog naroda." Odzvanjaju ove reči i danas, kada ga cela Rusija i cela Srbija, kao i čitav pravoslavni svet, slave kao sveca. Kao što je nekada ruski imperator Nikolaj II. Pomagao Srbiji, tako danas našoj zemlji pomaže predsednik Rusije Vladimir Putin. Predsednik Putin nam pomaže u očuvanju Kosova i opstanku Srbije i srpskog naroda, jer bez Kosova mi ne postojimo ni kao narod, ni kao država. I to je poruka svima onima koji podržavaju lažnu tvorevinu na Kosovu. Rusija će pristati jedino na ono rešenje koje je prihvatljivo srpskom narodu, a koje je u skladu sa rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i Ustavom Republike Srbije. Bravo! Kao što se Srbija nikada neće odreći Kosova, tako se nikada neće odreći ni bratstva sa Rusijom. Tako je! Srbija je ponosna zemlja koja nikada ne izdaje svoju braću. Pritisci na našu zemlju su ogromni, ali Srbija nikada neće uvesti sankcije Rusiji, jer bi u suprotnom zarila sama sebi nož u leđa. Tako je! Kada bi Srbija izdala Rusiju, izdala bi samu sebe, svoju prošlost i svoju budućnost. Izdala bi svoje pretke i svoju decu. Tako je! Zato se uvek treba podsjećati proročkih reči svetog Petra Cetinskog, koji je na samrti rekao svom sinovcu Njegošu: "Moli se Bogu i drži se Rusije." To je poruka koja je i danas vodilja za čitav srpski narod u našem regionu. Srbi i Rusi su jedan narod sa istom verom i dva imena, a sveti car Nikolaj II. Je uvek sa nama, da nas na to podsjeti, da to nikada ne zaboravimo. Hvala vam.